das. Ja! Das. Check. Samuel. Das. Thank you.
Ovo neću vam smetati. A? Neću vam smetati za kameru, ja ću dolazi pratiti. Ne. Yes. Oh.
Berzen, što kasni po sat vremena. Kaže, ja u Zemunu ne radim. Ja ga zovem pesim i ne radim pustove rike. Ja mislim što je sko. E ti ovo, ko je to? Zerzo, te! Ja ga zovem se žugati. Kažu, opo, ja ne znam gde je to. Ja ne znam gde. Radio sam da gledam na seriji. Radio sam, mi se kao ne znam gde je ta znala. Thank you.